Danas se pojavila neka informacija u štampi da se lagano privodi kraju zajednička platforma između dela opozicije koja je bojkotovala izbore i između Skupštine Slobodne Srbije koja inače čini grupa intelektualaca, ali zanima me vaše mišljenje. Kako doživljavate te šanse da gro opozicije stane iza nekih osnovnih zajedničkih zahteva za sledeće izbore? Pa, taj proces je jako težak. I sad odmah da budem jasan, mi u tome ne nalazimo ništa što je prijatno, što nama odgovara. Mi ne volimo s tim ljudima da sedimo za zajedničkim stolom. Dosta njih je odgovorno za situaciju u kojima se nalazimo, ali oko pitanja izbora, fair i poštenih izbora, slobodnih medija i bore protiv nasilja, mi moramo sa svima da razgovaramo. Mi se trudimo da budemo najkonstruktivniji što je moguće. Mi razgovaramo sa nekoliko tih grupacija koje postoje. Tu se sada, možete zamisliti, podelilo na jedno 5 do 10 različitih frakcija koje su se onda ponovo ujedinjavale i sedale za zajedničke stolove. Mislim da smo u jednoj od takvih konstelacija snaga blizu platforme. Vidjet ćemo šta će od nje biti. Inače, naš stav je da opozicija treba da izađe sa onoliko platformi s koliko je to konstruktivno da se desi i da uđe u taj proces da bi se obezbedili bolji izbori. Ne samo za opoziciju, nego koliko za sve učesnike. Zdravko Ponoš, potpredsjednik Narodne stranke, kada je bio ovde prošle nedelje, rekao je da on smatra da ne bi trebalo, recimo, da budu više od 2 predstavnika koje će u ime opozicije saopštiti stavove pred evroparlamentarcima. Jel vi mislite da će 2 platforme biti taj broj? Ili se plašite da će ih biti više ili opet mislite da bi bilo dobro da ih bude više? Pa ja mislim da će ih biti više, zato što je kultura političkog dijaloga, konsenzusa i uvažavanja drugačijeg mišljenja podjednako loša u opoziciji kao i u vlasti. Ne kažem da su obe strane iste, samo da svi moramo mnogo više da učinimo, da približimo se jedni drugima, da budemo konstruktivni i da u krajnjoj liniji obezbedimo ono što zagovaramo da smo. A to je da imamo rešenja, da imamo kredibilne i sposobne ljude i da možemo taj proces da izguramo do kraja. I mi sa naše strane ćemo sve učiniti da to tako i bude. Koliko će to biti platformi, stvarno nije važno. Nije ni važno da ćemo mi biti za tim stolom ili ne. Važno je da se to prosto završi. Šta je kočnica? Dobrice. Ja bih rekao da su kočnica po meni dosta nizak nivo ljudskih resursa sa kojima trenutno raspolažemo, ego koji je preveliki i nekako nedostatak te političke kulture i uvažavanja i dolaženja do zajedničkih rješenja. Mislim da to je ono što se uči. Mislim da to svi moramo da prođemo. Nema tu univerzalnog rješenja. Previše sedimo, pričamo, razgovaramo, uvažavamo se, argumentovano dolazimo do nekakvih rješenja. Je li se dobrovoljno uči ili će morati da se nauči? Ovo vas pitam s obzirom na današnji intervju danas u Sande Rašković-Ivić, koja je imala jednu zanimljivu rečenicu u onako rangu nekih basni, koja kaže kada je poplava i fazan i lisica su na istom deblu, spasavajući se od nesreće i zato mislim da će opozicija u vremenu neposredno pred izbore da se ujedini. Znači, hoće li morati da se ujedini da bi mogla da računa na bilo kakav rezultat ili će biti dovoljno svesti i pameti da se ujedini u napred pa da taj rezultat, da se ima više vremena da taj rezultat bude bolji? Ja stvarno mislim da oko ujedinjavanja ne treba mnogo trošiti reči. Ja mislim da je pluralizam ponuda i nekoliko ponuda na izborima nešto čemu treba težiti, na programskim, vrednostnim, ideološko zdravim odnosima. Ja mislim da ujedinjavanje svi zajedno kao neko saborstvo, jedinstvo ne može da radi zato što to ne pruža odgovor na izazove 21. veka. Mislim da na ono što je nama potrebno su nove politike, novi ljudi, nova rešenja i nešto što će živote ljudi učiniti boljim. Ono što će učiniti javnu službu boljim, što će učiniti bolje obrazovanje, bolje zdravstveni sistem, bolju životnu sredinu, a mislim da to svi zajedno kad izlazimo na izbore ne može se desiti jer svako ima neke pojedinačne interese ili viđenja. Evo, da li vi možete da zamislite da vaš prethodni sagovornik i mi, na primjer, budemo jedna, da kažemo, kolona. Ja mislim važnije je da li vi to možete da zamislite? Pa ja ne mogu i mislim da je to kontraproduktivno. Mislim da predizborne koalicije treba da budu čiste i treba da budu vrednostne i treba da ponude politike. A posle toga da vidimo šta će se desiti. Znači, ne na deblo po svaku cenu. A jel vas brine cajtnot? Jel vas brine to vremensko ograničenje?
Pa, ja ga ne vidim. Mi radimo svaki dan. Ja mislim da svako treba da uradi ono što misli da treba da radi i da tu leži ključ. Evo, mi smo juče po kiši čistili Miljakovac. Pre toga lepo je bilo vreme, ali smo bili na Dorćolu u subotu. Mi svaki dan smo negde i radimo stvari koje su mobilišeće za građane, koje rešavaju neki njihov konkretan životni problem i nude kako njihov konkretan život može biti bolji u budućnosti. I mislim da je to to. Mislim, nije to to u smislu da se tu završava naš posao, on tek počinje, ali koliko god budemo obišli kilometara Beograda i koliko god budemo ljudi pričali, to će nam svima biti bolje. Mislim da to je negde za mene rezultat.